Сида, слушай меня. Слушай меня. Я сам ты доктор. Доктор за тлен. Любовные проблемы. Vinjaka i ande prozepam. Na svaka tri sata. I posle 15 godina ti bude bolje. Nabaviš motor, to ti vraća samopouzdanje, znaš to? To ti nekako vraći ponos, znaš ono, vraćaš neku mahu od 1000 kubika, znaš.
je da odlaziš? Nikda! Nekada motor zvije da smizdre za nekom ribom.